te volim toliko, kad imam samo što ti dam. Znam ne razume to niko, ko nije ostao sam. Maja, koji si ti mjesec? Trudnoće. Ja sam ušla u šesti mjesec. Ušla si u šesti mjesec. Da ispane. Ne, bravo, da. Mi to sad da priznam da do sada nisam to primetio, naravno. A kad ti je termin za porođaj? 15. Čekaj! U finalu. Termin za porođaj je 29. august. A 29. Imamo još vremena. Evo Maja, prije svega čestitke na sjajnom nastupu. Šestica kao čale i šesti krug. E, hvala ti puno. Hvala. Kako je bilo sad? Bilo je onako malo napeto, iskrena da budem. Pošto sam onako nekako premijerno predstavljam sebe u drugom stanju i onda je bila još veća malo napetost iskreno radi reakcija, ali sve prošlo sjajno. Evo, saznali smo malo pre da se u šestom mjesecu trudnoće. Da. Zaista čestitamo, sve najbolje. I da te pitam, je li uopšte bilo, kad si saznala da si u drugom stanju, to je bilo sad tokom takmičenja, kako je počela sezona? Da. Je li bilo uopšte upitno da li ćeš nastaviti takmičenje ili ne? Ne, nije ni u jednom momentu bilo upitno, zato što sam ja negdje znala, znači, da je moj termin za porođaj krajem avgusta, s tim da sam odmah shvatila da ja imam vremena za ovo takmičenje dokle god da dođem. Nije ti naporno da, ne znam, dolaziš na probe iako si sad u tom drugom stanju koje je malo drugačije? Da, nije uopšte naporno. Nekako imam laku trudnoću, tako da sve mi je nekako dostupno i za sve nekako mogu da nađem energije i snage, tako da do sada je super, odlično je. Hvala Bogu, nisi imala nikakvih problema učinjena kao što to? Nisam. Ja sam, rekla sam u nekim momentima da sam bukvalno zaboravljala da sam trudna, apsolutno ništa se ne dešava. O majko Božja, anđeli s neba, što mu kraj mene ta druga treba? Evo, malo prije žiri nadalje, da li je dečak ili devojčica, hoću da otkriješ, ako znaš. Znate šta, ja bi vam otkrila da znam i ja, ali pošto ne znam ni ja, moji dragi i ja smo odlučili da ne saznamo ni mi sami. Pol, tako da do samog porođaja nećemo znati. Kad smo već kod dragi. To je moj dragi. Ja sam dragi. To je koji je zaslužen za posto Makić. Reci mi, eto, ti si Maji velika podrška i sad sam nju pitala da li je naporno što se tiče svega oko takmičenja, da dolazi ako u drugom stanju. Šta ti kažeš, jesi joj bio podrška da nastavi ovu sezonu? Pa jesam, mislim, dogovorili smo se ako bude problema mučnina, da možda ne bi. Mislim da vidimo kako to nastavlja, pa da. Na osnovu toga, da. Ali sreća do sad nismo imali neke probleme. Apsolutno, nismo imali. Mislim, kao da nismo trudni. Malo hormoni gore dole, ali generalno. Je li bilo nekih izmišljenja, slatkiša, jedem se ovo, pa, to i bez trudnoće, i bez trudnoće, tako. Da, to nije ništa novo. Evo, reče Maja, da ne znate još uvijek pol bebe. Ne znam. Jeste uopšte priželjkivali nešto ili onako, kako bude? Pa ja mislim da će biti djevojčica. Da. To mi je osjećaj. Oboje mislimo isto, tako da nadam se, što god bude, opet kažem, neka bude samo živo i zdravo, ali negdje i moj dragi i ja mislimo da će opet biti djevojčica, ali vidit će. Ali imam strah da će biti dečko, možda 50% prebi djevojčica, iskreno, to malo lakše. Tatina princeza. Ljubav tvoja, kapsa izvora.